Neponovljiva je bila atmosfera i druge kovačke fijakerijade, koje je predsjednik udruženja odgajivača lipicanerske rase konja Srbije, Vjekoslav Papadopulo, potkrepio brojkama o rekordima. Pazite, prve što smo pravili prošle godine bile jako dobra, a ovo je danas, ovo je stvarno, ima preko 120 zapreka. Samo u KPM ima 27, što to nikad nije bilo nigde. Stvarno, veliki odziv, puno sveta, puno zaprega. Evo, sada je 2 sata, pola 3, oni i dalje dolaze, još dolaze. Znači da ćemo terati do 9, pola 10. Mi smo ove godine imali 36 fijakerijada, ali zbog kuge je bilo otkazano 8. Znači svake godine 3 do 4 nove fijakerijade, verujte. A kakva je budućnost konjarstva u Srbiji? Ja mislim da je velika budućnost zato što je sve više i više mladi koji to vole. Samo da vam kažem, danas za svadbe svi volu da budu fijakeri, ne više Mercedesi, nego fijakeri. Šta još da vam kažem, kad idu na maturske večeri, vole da idu fijakerom i da ih prate tamburaši. Organizator takmičenja bila je Ergela Anči, velikodušni domaćin, direktor Roloplasta Jan Cicka, čija je ćerka Ana Aleksandra učešćem na nadmetanju proslavila rođendan. Malo je reći da je veliki obožavalac ovih plemenitih životinja. A sa 5 godina sam prvi put sela na konja u Crepaj i od tada ih volim i to mi je ostalo tako. Pa sam posle trenirala malo u Pančevu jahanje, pa sam nešto za 2 godine prestala i onda zapravo šta je donelo tome da se već duže vreme bavim jeste u Beogradu na hipodromu u konjičkom klubu Aleksa Dundić i tamo sam redovno išla svake nedelje na jahanje i tamo sam zapravo stekla puno znanja o konjima. Pa ove godine je došlo baš dosta zaprega jer smo se i dosta sprijateljili, ali uglavnom na ovim takmičenjima je najbitnije druženje. Nije ni toliko do takmičenja, nego većinom zato što se konjari druže međusobno i to je najbitnije. Priznanje za organizaciju stiže i od Krste Markova, dugogodišnjeg uspešnog koorganizatora crepajačkih fijakera i savjetnika u organizaciji obe kovačičke fijakerijade. Ovo što se kod nas održava na ovom našem podneblju, ovo što ima u Kovačici, to nema nigde. Jeste mi kao Crepaja prednjačili u organizaciji i posećenost. Ja gledam kroz publiku koliko ima, mi smo prvi u godini koji organizujemo fijakerijadu, to je drugi dan pravoslavnog Uskrsa. Ipak ovo što je u Kovačicu, to nema nigde. Na ovim prostorima, ne u Srbiji, u okolini, u okruženju, nema. Ja to kad kažem, ja sam prošao mnoge fijakerijade i vidio sam ovo što ima ovdje sad u Kovačicu. Jeste, ne pada kiša, ali dan nam nije baš tako naklonjen. Da je bilo juče, lepši dan je bio nego danas. Vest o uspešno organizovanoj prvoj fijakerijadi u Kovačici prošle godine pročula se širom Srbije. Drugu po redu nisu hteli da propuste ni oni kojih nije bilo na vatrenom krštenju, među njima i Obrenovčani. Dolazimo iz konjičkog kluba Obrenovca, ja sam Nikola Petrović, inače učestnici smo redovno svih fijakerijada, ovdje smo prvi put, prošle godine smo propustili, čuli smo da je bilo mnogo lepo, ove godine smo odlučili da dođemo i da proverimo da li je to stvarno tako i za sad vidimo da nema omaške. Skoro 30 uparenih konja, upregnutih u fijakere, prekaljenih ali i perspektivnih vozača, paradiralo je na početku svetkovine druženja i nadmudrivanja, a posle intoniranja himne Srbije. Prizor za nezaborav. Prestižno takmičenje je pred punim tribinama svečano otvorio književnik Đurica Krstin, a o samom takmičenju pripoveda trener u štali Anči Željko Miljković. Pa ne znam, svugde budu ljudi, ali ovo je stvarno danas. I kako je vreme, ova kišica je malo, ali poremetila, ali tako ima strašno puno ljudi. Pa sad trenutno ovo što gledamo, što se takmiče, to je dvoprg preciznosti za seniore. Znači, ovo vozilo je 148 cm široko i kapije su 180. Znači, sa svake strane po 11 cm imaš prostora da prođeš, znači jedna srušena loptica su 3 kaznena poena. E sad, ima naravno to
šef parkura koji napravi parkur taj, pošto na svakoj fijakerijadi je različit, on određuje vreme za koje to treba da se prođe i naravno ko ne ruši, koji najbrže vozi, taj je pobednik. Posle ove discipline idu deca vozači na kapije, posle ide četvoroprek, posle toga ide revija, paradni zaprega i fijakera. To će biti kao u Crepaji i tako što bude. Znači to je paradno, samo